Moderni šansonjer Željko Vasić je bio izbor broj 1 turističke organizacije Vrnjačka banja kada je pravila muzički program proslave zavedne slave Vrnjačke banje Svetog Ćirika. I ove godine izbor je bio odličan. Publika je skoro 2 sata sa Vasićem pevala neke od njegovih najvećih hitova. Željko Vasić na muzičkoj sceni je četvrt veka, kao i ostali muzičari, i Vasiću je život na točkovima koji su ga često dovodili do kraljice kontinentalnog turizma. Moram da priznam da ja izbegavam ovako velike gužve. Privatno bih došao neki period kad nije baš tolika gužva. Izgradila se banja, samo ne može da se prepozna. Malo pre sam pričao sa vašim kolegom i ja kažem da mi je izgledalo kad sam ulazio kolima zbog gužve kao da ulazim u budvu. I to je to, mislim, tako da, zato je dobro, to je dobro za sve ljude u banji ovde, dobro za turizam i dobro da se to dešava i da bude ovako puna Vrnjačka banja. Domaći muzičari su veoma vredni i produktivni ovog leta, uživaju u snimanju novih albuma i pesama, među njima je i Vasić koji je u poslednjih mesec dana objavio 3 nove pesme. U avgustu izlazi četvrta koja ima jedinstveni spot. Ne mogu još da vam odam kako i šta, već su ljudi videli, malo smo kroz društvene mreže i odali da sam snimao na aerodromu u Nišu, novom aerodromu. I to će biti jedinstven spot i meni jedinstvena prilika, jedna jedina u životu koja se pruža, zato što nikada nijedan spot nije snimljen na aerodromu, u zgradi aerodroma, zato što zgrada aerodroma se ne zatvara nikada. Vasić je prvi javni nastup imao 2000. godine. Od tada vredno radi, stvara hitove i ne pravi skandale, pa je on veoma često enigma za narod. Ja se bavim muzikom, neki drugi ljudi se bave biznisom. I sad drugačiji neki pristup imamo, drugačiju neku trku vodimo. Ne kažem da sam ja bolji od njih, ali ja jednostavno volim da uživam u običnim stvarima, volim da uživam u normalnom životu, jel, i samim tim i ne pridajem nekog značaja, kako bih rekao, i neku važnost tome što sam ja javna ličnost, mislim, kako u porodici, tako i generalno među svojim prijateljima. Ja nikad ne smaram ljude koji sede sa mnom u muzici, o svojoj karijeri, tako dalje. Mislim, naprotiv, imam baš mnogo prijatelja koji apsolutno nemaju nikakve dodirne tačke sa muzikom. I iz nekih drugog sveta su, jel? Željko Vasić je poznat po ljubavnim baladama, toplim notama i muzikom koja pogađa u srce. Kaže da su sve njegove pesme proistekle iz istinitih priča, a pesma Hoću da ti kažem doprinela je i srećnom zajedničkom bračnom životu. Posvetio sam je svom prijatelju koji je onako jako smotan za žene. Inače, ja bio direktor u jednoj velikoj kompaniji stranoj i bio zaljubljen u devojku koja je, on ju je šef. I onda ga je bilo frka kako da je priđe, ja hoću da je kažem. I svaki dan me smarao tu privarko, priđem, a otkud znam mobbing ovamo namo da ne provale, to i tako da. I onda sam ja mu napisao pesmu Hoću da ti kažem. Inače on tu tadašnju devojku oženio, dobili su decu i tako dalje, tako dalje. Tako da, mislim, to su sve neke životne priče i meni su određene pesme drage na jedan drugi način. Ja ih drugačije doživljavam od ljudi koji ih čuju prvi put. Vrnjačka publika uživala je u performansu i glasu Željka Vasića, isto kao što je uživala i u izvođenju Maje Marinković, koja je nastupila pre Zvezde večeri.